zmogli. Anja, ne mogu da upunem cigaru, ne velja foto. Sad tražimo recepciju. Jako lepo izgleda, kao što vidite. Smešni su ovi što rade na parkingu. Čurno pričaju, ali dobro, neki mlađa. Slatko. Kao za sedenje. Sada smo mi dole, a ne u ovoj zgradetini. This is the Greek style reception. Style reception, you can see that here you have to go here on this parking lot, and you cannot park here because it's only for Lamborghinis and Ferraris, and you don't drive that, so sorry. Evo ga, recepcion. Oh, Greek style. Greek style. Baš lepo ovo izgleda. Evo da se čekinamo. Šta se sve naplaćuje? Yes. Internet se naplaćuje, kao što vidite, cene. I to je mana ovog hotela. So, parking is free, okay? Sad double. May I have the bed? So, vidi mene, so. Prva stvar koja mi se ne sviđa kod hotela, nismo ni ušli da vidimo sobu. Sve ovo jako lepo izgleda, hotel ima 4 zvezdice. Reći vam hotel kako se zove za minut. Zaboravih, Alexander the Great ili tako nešto. Uglavnom, nalazi se u mestu Kriopigi. Sjajno mesto, mi smo bili u tom mestu pre 3 godine samo u drugom hotelu i sad smo evo ovde, tako da znamo provereno da je more divno. Što mi se prva stvar koja mi se ne sviđa kod hotela, a nisam ni videla ostatak, je što se naplaćuje internet. Snimila sam vam 48 sati korišćenje interneta, koliko košta. Drugo, ležaljke, uzeti 8 dana za redom, plaća se 6 evra, zajedno znači 2 ležaljke i suncobran. Taj moment mi se uopšte ne sviđa, kad hotel ima svoju plažu. Eto, jedina kao pogodnost je što se ležaljke oko bazena ne plaćaju. I to bi bilo to za sad. Sljedeća stvar koja nam se ne sviđa, što u lift stajemo, Dušan i ja. Jedan i po čovjek. Evo nas, jedno stajemo. Evo nam je sobica. Kupatilce, simpa, određeno, uvolim ovo. Dobro, evo ovdje imamo za odlaganje dosta mesta. Kreveti, mrzim zato što te god smo odseli u Grčkoj, kreveti su odvojeni pa su samo spojeni. To mi se nikada nije sviđalo. Gudalce, gudalce i terasica koja gleda na bazen hotela. I more. Kako ti se čini? Bolje nego tamo. Krevet je bolje. A jastuci? Pošto smo mučili muku u posjediju sa jastucima. Bolje? Mnogo. Pa dobro, već se vidi po izgledu. Mnogo, i sviđa mi se što imamo po 3 jastuka. Možda meni jedino problem što će mnogi biti tamo na stolu. Da, čoveč. Dobro, imamo ovdje još. Pa imaš. Biru će ti stopala sigurno. Da, spušit ću se jedna stola. Spuštamo se do plaže. Tako. Vidi more, Dušane, kako lijepo. Ljudi, vidite ovo! Ja. Mislim da nikud neću ići. Restoran. Doručak i večera. Veliki problem. Kao je svaki pravi muž,
pozvao sam večeras ženu u obližnji kafić, kao pravi džentlmen, da normalno pogleda kvalifikacije za Ligu šampiona PAOK Ajax. Nije još krenula histerič. Da se čuje muzika. A ja se vidi to odavde? Ma vidi se moj. Dobro jutro ljudi. I danas je novi dan. Pravo da vam kažem, nisam imala šta da vam snijem zato što smo Dušan i ja se samo izležavali na plaži i čak ni karte nismo igrali. Naravno, čitali knjige. Evo da vam pokažemo Duš, plaža koja je prelepa. Sada je 7 sati i Dušan i ja volimo da dođemo tako rano jer apsolutno nema nikog. Pogledajte ovo prostranstvo. A kasnije, s obzirom da je sad nemirno more, ću vam slikati, to jest snimiti i more, da vidite kakva je voda. Ja u životu lepše i čistije more, čistiju plažu nisam videla, a vidite, okruženi ste prirodom. Dakle, odande dolazite. Ovo ovde, sad mogu da vam snimim pošto nema apsolutno nikog. Ovo ovde je tavernica, tu imate svašta i da jedete, imate sladoled, imate kafu da pijete, s tim što za kafu su bezobrazno skupi, znači espresso bez mlijeka i bez ičega košta 3,5 evra, a iskreno bolja kafa iz aparata gore, tamo ne znam da li vidite, imate i za odbojku, uglavnom prelepo. Prvi dan kad dođete, oni vam kažu koliko dana ćete da iznajmite ležaljke sa suncobranom i mi smo izabrali, dakle, 7 dana i to vam je, to znači 6 evra po danu, 6 puta 8, dakle 48 evra. Ako uzimate kraće dane, onda vam je naravno i skuplje. Sljedeća stvar koja mi se ne sviđa kod ovog hotela je što se Wi-Fi plaća, dakle 21. vek je, vi plaćate ovdje internet, s tim što recimo platite 48 sati korištenja interneta 10 evra, ali ne, znači, 2 dana da vam traje, nego da istekne tih 48 sati korištenja i što ukoliko zaključite telefon, vama momentalno izlazi sa njihove mreže. Drugo, ja sam i prošli put uplatila grčki 3G u MTS-u paket, 1500 dinara. Ovde u ovom hotelu ne radi, kao da nema dometa, mislim, čas radi, čas ne radi, tako da to je bez veze. Što se tiče ostalog, Dušanu je klopa onako, meni je sasvim okej. Sobe su čiste, uredne, kreveti su udobni, jastuci su udobni, terasica je lepa, a o plaži stvarno da ne pričam. Pogotovo kad dođete ovako rano, vidite sve njene čari. Kažem vam, sada vam snim more, mislili biste da je more kao i svude drugde, a u stvari ne možete da zamislite. Ribice su svuda oko vas, toliko je čisto, vidite, kao da ste u morskom bazenu, neverovatno, ali je tako. I to bi bilo to. Sa ovog izveštaja sa plaže javljam vam se da vidimo, da vidite kako Dušan i ja upotpunjujemo naše vreme. Bazen hotela, terasica s kojom sam poslala onu sliku. Čistačice koje čiste,
smo mi poranili. A kad dođete ovako rano, naša soba je evo ga ručkić, tako izgleda ovaj deo. Ima ljudi. Dušan opet razočaran hranom. Kako? Ono što Dušan i ja volimo da radimo na svakom moru, znači kad smo bili s Dunjom i sad kad smo sami, uvek volimo da smišljamo priče za ljude oko nas koji se nalaze. Tako da, ovo što sam upravo snimila je ruski par, gde je žena sa znatno starijim muškarcem koji liči na dedu, pa smo njih nazvali deka i unuka, incestni deka i unuka. Imamo... Osim mene neko, evo ih. Evo ih, čekaj, ajde. Najlepše je kad dvoje mladih ljudi spogledu. Imamo evo, njih. Posle nas prozivaju da je mnogo velika razlika, da od ona 10 godina. Evo ti deka i unuka se drža za ruke i šetaju od nas. Imamo njih. Imamo na večeri, pored nas, kako beše, šta si beše rekao za Veliku Britaniju, ono? Jesi li nisi ti čuo da pričaju engleski duše? Nisi čuo? Kada? Crnac i ona žena, izgledala žena. Ona za papire? To nam je jedna od teorija, sede pored nas crnac, žena i dete koje je isto crno, ali oni su prilično matori, a dete ima recimo oko 6-7 godina, a? Kao anđelošće. Tako da ne znamo baš da li je više kao unuk im dođe, ili kao sin. Pa ne znam, meni to više dođe kao korisna priča, ovaj, da crnac dobije britansko državljanstvo i nasledi njeno britansko bogatstvo. Da, mi uvijek se gledamo crno. Ne verujemo u ljubav. Imamo njih. Podsjeću da vam snim. Imamo devojku, nazvali smo je devojka sa roze peškirom. Koja leži... koja leži tamo. I ona stavi na sred plaže, pored vode, svoj rozi peškir. Jako je bela. I ostane tako na suncu ceo dan. Znači ne ide nigde, samo u vodu i nema suncobran ni ništa. Da, maže se faktorom 400. Da, i on i uopšte ne pocrveni, ani ne pocrni. Tako da smo nazvali devojka sa roze peškirom, pošto nam je enigma. Sad je nema, zato što verovatno čeka ovo jače sunce da je sprži kožu. Imamo nju. Čekaj, ćeš to da pričaš i Olgi? Pa neće. Pa nema. Ne znam koga još imamo. Imamo konobaricu robota? Da, konobaricu robota na večeri. Ona se je... Hello. Can I take your order, please? What would you like to drink tonight? Please sign your water. Name. No signature. Problem. Good choice. I will bring the papers and you can sign the number, your room number. Thank you. Yes. Imamo nju. Imamo... Koga prije još imamo? A ima kog otiče, sprozivali smo ceo hotel. A, imamo jedan neki iz Srbije koji redovno su pored nas, iako mi od njih bežimo i pokušavamo da zauzmemo sve ležaljke oko nas. Ali, koji imaju sina koji sve vreme viče Mako! I koji je veliki fan Bake Prasete. Da, i onda su se svađali. I uredno ulazi u raspravu sa Ćaletom i sa Kevom. U vezi Baka Praseta. Da li je Baka Prase debil ili nije i onda on kaže što ste mi onda kupili majicu Bake Praseta ako je on debil, a onda su oni rekli zato što je on tako želeo. Tu se rasprava završila. Jesu satire roditelji u čašu? Da. Imamo njih i da, ono najvažnije nismo ispričali da smo upoznali par iz Rusije koji su taj dan na plaži bili pored nas sa bebom. I beba im je preslatka, uglavnom tu smo se nekako upoznali i ispričali su nam da oni
su krenuli sa jednim studijom kao za istezanje i da sad imaju... Ali nemaju zanimati. Pa da. I sada imaju 18 studije širom sveta. I u nekom trenutku meni Dušan šalje na Instagramu neku devojku koja se isteže, rasteže. I ja kažem, ja pa našao si ovu, ovo je ova. I on kaže, molim, ja kažem, pa evo piše u Moskvi, tačno piše ona za istezanje, teretana, ne znam ti nija šta. I mi shvatimo da je ona, Ana, kako god se preziva. Gepek. Koja zatvara gepek štiklom. I, Viralna na Instagramu. Viralna na Instagramu. I čak me je pozvala da sa njom i bebom jedno jutro odem da se istežem da mi pokaže vežbica, ja sam se uspavala. Mi je skapirala da su jutra u Anjenom životu vrlo onako mistika. Nisam stvarno mogla tako rano da ustanem, ali mi je žao, zato što mislim da bi mi mogla da mi pokaže Anja neke. Anja je razumela, dođete oko 12. To je rekao juče. Ali tako da su jako simpatični, mnogo devojka lepša uživo nego na slikama na Instagramu. I čak smo im predložili da otvore studio u Beogradu. Pokušali smo da se slikamo s njima, da preuzmemo bar deo te popularnosti, ali da. Nije nam baš dobro. Uglavnom to je to, to je jedina zanimljivost. Što je on meni poslao tu devojku, a njemu je poslao drugi kao wow, što ova devojka može, a devojka sedi pored nas, igrom slučajnosti. Tako da to je to. Vidimo se uskoro. Evo nas u Krio Pigiju, mesto blizu jako našeg hotela, gde smo bili i pre 3 godine. Sad ću vam pokažem kafić gde se Dušan, to je prošle godine, smo čim sednemo, redovno se posvećamo. I odlazimo, Dukice! Danas je 14. avgust, i krećemo za Beograd, pre toga svraćamo u Solun. Pa apsolutno ništa nisam snimila, zato što smo ovih 8 dana, Dušan i ja, samo se prevrtali na ležurkama i sunčali se. I apsolutno nije bilo ništa zanimljivo da vam snimim, niti smo gde išli. Dva puta smo otišli do ovog malog gradića da odgleda Dušan utakmicu. Afitos je sladak, jedan mali gradić, ali toliko prepun. Mi smo bili šokirani, ali je simpatičan. I naši prijatelji su nam rekli da imaju divne plaže, tako da eto vam još jedno mesto za letovanje. Šta još vam mogu reći? Ništa. Sad smo se uputili u Solun. To nam je nekako postala tradicija da tamo kad odlazimo popijemo kafu. To bi bilo to. Kakav ti je Dušane sve ukupni utisak ovog hotela? U kratkim crtama, hrana prosečna, kreveti... To. Kreveti su... Loši. Nije, u odnosu to, na onaj posljed... Ne, za parove nije, ne, zato što su, ali svuda u Grčkoj, i kad smo bili u posjediju, bili su odvojeni kreveti. Da se razdvajaju ovako, ja cara celu noć, imam posvest da mogu propuniti između. Meni je hrana bila skroz okej, Dušanu recimo se uopšte nije svidjela, a mi nismo neki gurmani, tako da ne znam šta bi vam rekla. Ono što smo saznali od Rusa koje smo upoznali, da je hrana koncipirana prema Nemcima, jer 80% njihovih gostiju upravo čine Nemci i na TV-u više imate nemačkih kanala nego uobičajenih grčkih ili šta god. To što se tiče klope, plaža i more su fenomenalni.
ostalo. Tako da to, ono što ste me pitali za slike, to Dušan i ja poranimo, znači budemo oko 7-8 na plaži, zato je tako mirno. Bude mirno i kasnije, ali kažem vam samo sa strane, u sredini je haos od dece. Rekla sam da se Wi-Fi plaća, to je minus za hotel jer ne vidim zašto mi se plaća u 21. veku. Rekli su, ukoliko rezervišete preko njih direktno, da onda ne plaćate Wi-Fi, ako rezervišete preko bookinga, onda se plaća. I to bi bilo ukratko to, redovno se čiste sobe, plaža je 10 i ona terasica je, slikala sam na storiju, to je deo tog restorančića. Da, terasica je najbolja pozicija. Terasica je stvarno predivna i pogotovo ako poranite pa budete sami i iznesete tu doručak, stvarno, stvarno divno. Bazen nismo mi ulazili, bazene nismo... inače mi ulazimo. Ali vidim da se deca kupaju, super je za decu. Problem, jedan veliki minus je stepenište do plaže i onaj liftić. Isti je liftić kao u Posidiju, s tim što je mnogo, mnogo sporiji. Tako da, to je jedan minus, pogotovo ljudi koji imaju decu, ali naš hotel je bio prepun dece. Tako da očigledno im ne smeta. I to je to, pored imate mesta, imate baš Krio Pig i Gradić, imate Kaliteu, upravo smo u njoj, sad ću... Klasična paralica. Paradajzić. Turizam. Novo, što bi vam rekla, opet smo se Dušan i ja igrali po plaži, našli smo nove žrtve. Prepuno je ljudi iz Turske. Na plaži nisu hteli da kupuju ležaljke i suncobrane, pa su bili u hladu od drveća. Sedem. Nema mnogo pojenta da platiš hotel ovoliko da ne uzmiš ležaljke, suncobrane. Apsolutno, evo mi je ideja. Ću da nastavim. Uglavnom, tu je bio jedan pa čovek od 30 godina sa svojim roditeljima koji se ponašao kao vlasnik plaže i sav je bitan, a ja sam ga nazvala Pihtijasta masa. Njega smo prozvali Omer Pihti Paša. Imali smo... Smo pričali za onu ludaču? Pa ne mislim. Ne znam da li smo spomenuli Dušanovu švalerku. Gravitacija. Što ako hoda. Čuje gravitacija. Onako baš je čudnjikava. Ona nam je bila zanimljiva. Zanimljiv nam je bio... Ko je još to bio čovječ? To bili su oni Versace, Armani, Dolce & Gabbana. Aha, da. Versace, Armani, Dolce & Gabbana bar. Stari muškarac i mlađa devojka, obučeni od glave do peta u firmiranoj odeći. Oni su nam isto bili meta. Maka. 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 Čale. Ljubitelj baka praseta, on nam je definitivno pobednik. Obeležio. Znači on je, da, obeležio nam je letovanje. A, i Olgu. Olgu smo sreli u gradu i pravi smo penzosi jer mislim da smo toliko žedni odmah.
godine. Pošto ovaj čovek ode na more crn. Kod koga će prvog, ja? Da, znamo se. Ajde, sve kod mame? Ljubim!